mi smo bili u obavezi zadržati radnike zato što smo tu prvu pomoć uzeli. Ta prva pomoć, taj prvi udar i pandemija, znači nismo znali šta nas čeka i šta nam se desilo. I pogotovo koliko će to da traje. Kasnije onih, ne znam, tamo 50% minimalca i sve to što je bilo u decembru za januar i februar, tu stvarno svi smo bili na ivici snage, na ivici živaca, strpljenja, tako da mi tu drugu pomoć nismo prihvatili, nismo uzeli iz razloga što ne znamo, znači vidimo da je situacija sve gora i gora, umjesto da od januara nekako imamo neku predstavu da će to ići bolje, počele su vakcine i tako dalje. To se nije desilo, već je situacija svakim danom sve gora i gora, tako da mi smo odustali tu jer mi smo u obavezi da i kad uzmemo taj minimalac mi platimo doprinose. I onda tu drugu pomoć nismo uzeli. Nije došlo do velikog osipanja radnika, niko nije, znači mi nikog, mi smo održali jedan sastanak, više solidarni onako, i da te priče između sebe i nagađanje malo iskristališemo sa svima zaposlenima i mi smo izneli svoj predlog da tu pomoć nećemo uzeti. Da nam je radno vreme skraćeno, da se prosto jedna smena deli na pola, znači radnici po 4 sata bi trebali da rade i onda smo rekli da jednostavno moramo da pređemo na platu po učinku i jasno smo izneli svoje probleme, na uvid smo izneli sve, menadžeri u hotelu također su upoznati, znaju, rade sa nama, tu nema šta da se krije, jasno se vidi naš prihod i naš rashod i troškovi hotela. Gde su i oni također upoznati, kao i mi učestvuju u tome, gde smo mi javno radnicima to prezentovali i izneli da je naš stav, da ne želimo nikoga da opustimo, jer opet tu smo mi kao jedna porodica, uložili smo u njih treninge, obuku i tako dalje, navikli si sad, treba sutra otpustiti sve to, ljudi su u problemu, jednostavno neće imati ni zdravstvenu zaštitu, a onda sutra tražiti i dovoditi neke nove i krenuti u nulu. Što se tiče obuke, nije to baš tako prosto, hotel je ogroman, restoran je veliki, znači sa doručkom, sa dosta sadržaja, gde sve to treba uklopiti, odraditi dobro prema standardu za 4 zvezdice koji se od nas traži. I rekli smo da mi ne želimo, a ako neko ima želju ili neke svoje planove, ne možemo da zadržimo nikoga. Ako je neko našao negdje puno radno vreme, bolju platu, bolje uslove, da može slobodno da ide. To je bio taj neki presek gde smo rekli da maltene u dan dva trebaju da nam donesu svoje mišljenje i svoju izjavu da li žele ili ne. Vidjet ćemo i to dokle će da traje. I ovo stvarno ja prva kažem da taj posao nije dovoljan, da plata nije više kakva je bila ovde kad se radilo punom parom do 12 sati uveče restoran, tako da daleko je to od dobrog, ali opet na neki način ja mislim da i nije tako loše, za razliku od hotela koji od prošle godine, marta meseca, kad smo bili zatvoreni 3 meseca, zatvoreni od strane države, nam je zabranjen rad zbog COVID-a, da pojedini hoteli uopšte još nisu ni krenuli da rade, gde su mnogi ljudi ostali bez posla.